Pitanje je za doktora Nikolu Jovanovića. Hvala vam, Dejo. Ja hoću da se prvo zahvalim Tamari Dobrić i... Tamara je Bravić. Tamara je Bravić. I udruženju Glavi društva što su me pozvali. I također koleginici Kolarević koja je imala vrlo inspirativno izlaganje za mene i puno podataka koji su jako korisni. Što se tiče te ideje da zlo nastaje tako što ljudi ćute dok im je dobro, jel, tako dalje, onda sede u nekim svojim rupama, jel, pa onda se nešto desi, to bojim se da, pa i nije baš tako tačno. To je jedan, ne, donekle, naravno, jeste tačno, 1% objašnjava, ali je problem taj što, na primer, vi kad nešto već krene zlo da se rješava, znači da se ono manifestuje, nažalost, malo šta možete uraditi. To je problem. A kad bi nešto krenulo da se rješava, stvarno zlo, kad govorimo o, na primer, ratovima, revolucijama, često se to priprema unazad godinama, decenijama, pa i vekovima. Znači, većinu problema mi koji imamo, da tako mi se svi vodimo u neko vreme, prvo budemo mala deca, adolescenti, posle rastemo dalje, znači, većinu problema mi ne napravimo, mi ih u principu nasleđujemo. I sad, vrlo je nezgodno to što nama stvari krenu da se dešavaju, mi imamo impuls da reagujemo nekako, da kažemo, svako reaguje, misli da je pravda na njegovoj strani, a ne stignemo da promislimo šta se zbiva. I tu nastaju greške. Tu nastaju greške. Ja sam gledao koliko toliko ovo predavanje prilagodim našem društvu, srpskom, balkanskom. Ono što nama fali, to je pre svega veće korišćenje zdravog razuma i obrazovanja. Znači, to je ono što nama fali. Druga društva, one više mogu i da polažu na emocije, intuiciju i tako dalje, na primer zapada, jer oni dosta polažu na zdrav razum, a obrazovanje imaju i veće mogućnosti za obrazovanje. Kod nas to se nešto ne gaji i onda se, naravno, dešavaju problemi, ljudi reaguju vrlo impulsivno. E sad, ja bih zlo podelio generalno ta zla doba na statička i dinamična. Postoji statičko zlo i dinamično zlo. Znači, dinamičko zlo je ono kad je jasno, izbija rat, svi krećemo, pa sad ko se spase, ko ne. Ono, znači, samo po sebi, to je to, manifestno zlo i tu nešto možemo da uradimo, neko će pogoditi, neko neće, neko kaže, a dobro kaže, da je u ratu često, da često i sreća i blef igraju ulogu. Znači, što se tiče dinamičkog zla, to je jako teško. Ali ja bih se više bavio i stavio akcenat na statičko zlo. Znači, to je zlo svakodnevnice. To zlo svakodnevnice je jako korisno, baviti se svakodnevnicom i videti šta je to u našoj svakodnevnici što je zlo, a jeste, i onda to polako menjati. To je jedna stvar. U jednom mom radu koji se zove Alhemija svakodnevnog života, ja sam rekao, pokušaj menjanja svakodnevnice je kraljevski put u kolektivno nesvesno. Znači, mi uzivamo svakodnevnicu zdravo za gotovo, to je sve u redu, to se ponavlja svaki dan, svi tako rade, e pa to što svi tako rade, to će sutra, preko sutra ili za 100 godina da bude manifestno zlo, tako dinamično zlo, ili pak ćemo mi ranije da se razbolimo ili će već šta da mi se desi loše. E sad ovako, znači svakako rat je konstanta, sukobi su konstanta, samo pitanje da li su vrući ili hladni, to je normalna stvar, to treba prihvatiti.
ali ono što mislim da je dobro, to je da čovek treba stalno da se bavi realnošću na sistematičan način i da hvata signale šta bi sve moglo da se desi. Znači, kad već krene po zlu, vrlo malo gleda, ali dok ne krene, eto može. Znači, dok je nešto još u potencijalu, to je druga priča. Tu već možemo dosta da radimo i sebe da zaštitimo, i da zaštitimo svoje bližnje, i da reagujemo, znači, dok je nešto još u etru, što bi se rekao, znači, dok još nije krenulo da se zbiva. Dalje, kad govorimo o to mračnim vremenima, mračnih, zadnjih 30 godina, a to slažem se, a možemo to da gledamo i na ovako jedan način. To šta je dobro, šta je loše vreme, zavisi kako kome. Kako kome, ja evo, na primer, kod nas te 70. 80. godine, pa i nisu bile baš tako loše. Sad ja neću da govorim pojedinačno, ali očigledno da je ta kultura dala neke rezultate na svetskom nivou. Sad, teže da je. Ali, na primer, neće da se složiti braća Rumuni ili Poljaci. Znači, kad je za nas beše dobro, za njih beše loše. Tako da, sve se to menja i to uvek treba imati na umu. Drugo, samo bih još ovo dodao, to je da za čoveka koji je, što je čovek svesni, što je čovek svesni, on za njega svako vreme postaje vreme zla. Što je čovek svesni, on više primećuje zlo. Ali šta je loše? Ako on to zlo primeti, pa ga to jednostavno preplavi i on se plaši. To je ono što ne vore. Mudri Heraklit je rekao, put gore, put dole, to je jedan isti. Znači, što ja više vidim sobstveno dno i dno okoline, to ja više vidim gore. Samo moram da imam dovoljnu dozu vere i optimizma i ukorenjenosti, da mogu sa time da se nosi. I završio bi ovako jednom tvrdnjom koja smatram da je apsolutno pragmatična. U ovom trenutku, za mene lično, od ovog vremena bolje nema, jer ja drugo vreme nema. Nikola, izvoli. Pa sad, kako smo opstali, kako da stanemo, kako ćemo, da? Ja, kako ćemo opstati, pa u stvari nije to tako teško i ja bi se nadovezao na ovo što je rekla koleginica Kolarec. Znači, dovoljno je da mi ne, da se odreknemo neke stvari i to je to, mislim, ne biti tako teško. Pa, evo sad bi ja nešto malo na tu temu. Znači, smrt, bolest, siromaštvo, tuga, nasilje, sve što je normalne stvari. I mi smo biološki pravljeni tako, kako god hoćete da kažete, ili već duhovno, šta god, da većina ljudi može uspešno kroz to da prosi. Bez problema. Samo je ono što je tu neka prepreka, što ljudi vremenom počnu da uče da ne mogu. Ja. Ali istorija govori suprotno. Istorija govori da su ljudi vrlo uspešno prolazili najteže periode. E sad, kome se treba tu okrenuti u takvim situacijama, pa pre svega sebi i pouzdani drugima. A ti pouzdani drugi treba da budu stručni i pošteni. Pa, eto, da bi se negde običan čovjek, svi mi spadaju u te obične ljude, nego neobične. To mogao da se snađe, da prođe kroz ovaj sadašnji period. Nije loše da ima neku
otprilike orijentaciju o vremenu u kom živi i može biti prostor u kom živi. I sad, David Dešovnik, šta je Srbija, Balkan i tako dalje. Mi se u stvari nalazimo na periferiji jedne velike imperije, koja jeste u krizi, ali Boga mi nije u raspadanju. Normalno, to je možda kažemo zapadna ili američka imperija, američka nije ni važno. Ali bitno je to jedna velika imperija, znači smo mi periferiji. E sad, naravno, svaka imperija teži da on vlada i jel, da vlada. Ali to samo po sebi ne mora da bude loše, ukoliko čovjek shvati kako ta imperija funkcioniše i kako vlada. Ne vlada ona na 100 načina, tu ima dve, tri stvari, to je to. Prva stvar, korporativni kapitalizam, druga stvar, potrošačko društvo. To je to. Znači, u pitanju je sistem, je tako da neko treba da se zaposli, da radi i tako dalje. I tu se naravno bije bitka za radnu snagu, tako. Treba ljudi da rade, treba da rade za druge i treba da rade što više. I dotle smo mi sad dogurali, to je nezgodno. Ljudi ne mogu da čuvaju decu kako treba, zato što oboje mogu da rade od ujutru do uveče i od jutra do sutra. To je prva stvar. E sad drugo, šta bi to bilo, znači potrošačka kultura. Svi se mi negde učimo, još te malih na ovu, imam to strano, i sad moramo da trošimo, pa ne moramo da trošimo. Zašto? Što bi trošio? Pa pogotovo na glupost. Treba čovjek da pazi šta kupuje, da kupuje kvalitetno, pa da mu traje 10 godina. Ili da kupuje danaski, pa da vidite kako će brzo da se odvoje to. Mislim, malo da uključuje razum. A ovo što se tiče načina rada, isto tako polako da uključi razum, a to su neki problemi koji ako neko osvesti da su problemi, nas će put, mislim, ima vreme. Dalje šta je bismo, to isto dobro je to znati. Uvek svaka imperija nameće zakone i pravila igre kako je odgovara. Što će reći? Da mnogi zakone i pravila igre koje važe na našem prostoru, nama ne moraju nužno da odgovaraju, no dobro, moramo da imamo šta ćemo, tako. To je pametno, a to je ono što je dobro, to smo mi na periferiji te imperije, da ti zakoni i pravili da neće tako da funkcionišu kod nas egzaktno kao u centru. Nažalost, neće one dobre stvari, jer ta imperija nije samo loša. Znate, mi sad ne možemo da razdvojimo koliko vas voli da pogleda kuma, na primjer. Jedan, dva ili tri, koliko vas voli nekog američkog glumca ili, kažemo, zapadna kultura, šire, mi smo deo toga. Moramo da budemo realni. I da budemo, idemo na što stvari se gledamo realno i nijansiramo. Znači, imperija to uvek nameće zakona i pravila igre i bitno je to prihvatiti sportski i postaviti se sportski, naravno. Znači, naš zadatak je da obstanemo duhovno i da obstanemo biološki. E sad, kako? Šta tu je, šta je tu dobro? Pa može, mislim, ostaćemo mi kulturno i biološki, ukoliko što više mi budemo razumeli kulturne tekovine sopstvenog prostora. Što smo više uvreženi u ovoj našoj kulturi, što mi nju više razumemo, što je više proučavamo, jer je velika zabluda da neko ko se rodi, na primjer, na tlu Srbije, zna o srpskoj kulturi, ne zna, niko se nije naučen rodio, život je dug, treba obilaziti Srbiju, treba obilaziti Balkan, jel? Mi smo svi tu negde blizu. Granice idu levo i desno. Što je više čovek, što više razume tu sopstvenu kulturu, to više on postaje i interesantan drugima i onda ti drugi neće da gubi. Tako lako. To moramo da uzmemo u obzir.
Naprimjer, činjenica da je Prag jedan lep grad. I nešto ne vidio da ga bombardovaše. Beograd jeste jedan grad koji se malo pa bombarduje, ali sad potpuno objektivno gledano kako se ruši, šta se sve ovde pravi, kad bi ga neko gledao spoju, rekao, pa što da ne bombarduje? To su činjenice, znate, niko neće bombardovati Prag, a Beograd, Boga mi hoće. Pa u redu, ali samo kaže kako mi hoćemo da obstranimo biološki. Stajanati su zvali Darulu Žita te ovde. Dobro. Evo, krećemo vrlo brzo, ćemo da krenemo sa biljeljima. Evo, kaže, znači, treba da gajimo sobstvenu kulturu, da se za nju povezujemo, tako ćemo da budemo dobri sebi, a da se umilimo i drugima, kako bi preživjeli. Hvala.